se članak u kome se veliča i hvali Dragutin Dimitrijević Apis. I ko to piše? Njegov nećak, ako se ne varam, Milan Živanović, koji je bio sin istog onog Živana Živanovića, koji je bio ministar, poslednji ministar u vladi kralja Aleksandra, on je bio ministar za školska, ako se ne varam, i crkvena pitanja, i koji je odmah javio Crnorukcima da je kralj Aleksandar sklopio sporazum sa Britancima i da on treba da ode na Kosmet, i zato on rekao, trebalo bi što pre da se on ubije. Ja bih samo još jednu malu dodao stvar. Prvo o Mariji Hrebeljanović. Naravno, da kažemo gledalcima, Karađorđevići, Obrenovići, Petrovići, zašto da ne? Tu smo svi na istim prostorima, a i preplitale su se međusobno veze, strašno. Nisu jedine dinastije koje gravitiraju na ovim prostorima. Ono što je meni u druženju sa vama bilo frapantno, odnosno podaci koje saznajem u druženju sa vama, a to je da je praktično postoje izdanci velikog kneza Lazara Hrebeljanovića. Ovako, zna se da u Škotskoj, imam tačno zapisano negde, postoji imanje Hrebeljanovića. Oni svi govore jedan vrlo čudan jezik. Imao sam prilike sa gospođom Marom, njihovim čovekom, ja da razgovaram. Sad ću samo da vam kažem. Kraljica Milica, carica Milica, onog momenta kada je bila šta se desila na Kosovu, odvojila je jednog svog sina i poslala ga za Škotsku. Što dalje od Turaka. Poslala ga s velikim novcem da on kupi jedno imanje i da tamo žive Srbi. I u Škotskoj i dalje postoji to imanje Hrebeljanovića. Oni su se snabdevali ženama iz Srbije. Kako? Pa kupovali su ih od Turaka, jednostavno. Hvala Bogu, te žene su govorile na neki određen način srpski, ali kad je došla gospođa Mara Hrebeljanović, o kojoj ću malo kasnije da pričam, ovu zemlju, ja sam čuo njen srpski. To je bio više staroslovenski nego srpski jezik. To je bio jezik iz onog doba kad su oni otišli. Nikad nisu zaboravili da su Srbi. Oni su pisali u svoje vreme knjazu Milošu da im dozvoli da se vrate u Srbiju. Knjaz Miloš, ko pametan čovek, shvatio ako ovi dođu, počne dinastičke borbe. Prvo ih je odbio, a onda je na pritisak turskog sultana koji je rekao, ma pusti ih, nek dođu, tvoji su, jer Turcima je odgovorilo malo gužve. Knjaz Miloš je rekao, u redu, nek dođu. Oni su došli u Zemun, iz Zemuna za Beograd i trebali su da stignu kod njega u Kragujevac. Ceo jedan konvoj je krenuo. Lepo su negde zanočili, ali nisu osvano. Neki tamo razbojnici došli su, pobili su ljude, sve do jednog i opljačkali. Knjaz Miloš je rekao, pa znate, ovo još uvek nije mirna zemlja, još uvek ima hajduka i razbojnika. Iza toga, za vreme Drugog svetskog rata, pojavila se jedna gospođa koja je bila neudata, zvala se Mara i bila je Mara... Vi ste Maru inače i upoznali? Ja lično sam znao. Zajedno ste studirali, ukoliko ste ga dobro razumela? Ne, ona je bila mnogo starija od mene. Mara Hrebeljanović. Ona je tačno tad napunila 20 godina i bila je biolog u Engleskoj. Međutim, počeo je Drugi svetski rat, počeo je ovo da se dešava što se dešavalo i ona se prijavljuje u dobrovoljce da dođe u Srbiju. Jer oni su stalno tražili. Prvo od knjaza Miloša, vidjeli su kako su prošli. Kralj Milan, kralj Aleksandar Obrenović nisu primali. Karađorđević ih isto nisu puštali. Sad za vreme rata ona je rešila da ide. I ona je krenula. Prošla je obuku za bolničarku, za skakanje s padobranom, ukrcala se lepo u avion koji je trebao Engleska, Kairo da stigne i da ih tu negde izbaci iznad Srbije, iznad tih takozvanih slobodnih planina Srbije. Gde je bio Draže Mihajlovića, njegov štab. Međutim, avion je čudnim igrom slučaja, umesto da skrene na sever i da dođe iz Kaira ovamo, krenuo na jug i stigao u Indiju. I oni se lepo istovarili u Indiji. I ceo rat je provela u Burmi. To nikako nije mogla da oprosti, jer preživala je Burmu. Pričala mi o tome. Iza toga, kad se malo situacija smirila, kad je došao IB, ona je napisala drugu Titu, molbu da je primi u njenu zemlju. I drug Tito je podhitno primio u njenu zemlju, a isto tako i dao joj jugoslovensko, ondašnje federerejsko državljanstvo.
Ja se nje sećam, ona je radila na medicinskom fakultetu, bila je starija do 20 godina od mene. Ona se bavila eksperimentalnom medicinom i vodila eksperimentalnu medicinu. To je bila jedna dama malog rasta, koja je uvek bila obučena, što se kaže, vrlo bolničarsko, zvanično. Prečisto, haljina, bluza, sve prečisto, cipele sa niskom štiklom i na kilometar bi se znalo da ona prolazi. Jer uvijek je mirisala na karbolnu kiselinu. Nikakve parfeme nije poštovala. Mi smo se raspričali, ona i ja. Ja prvo nisam verovao ko je ona, odakle, kaki Hrebeljanović. Pokazala mi je pasoš i ličnu kartu na Hrebeljanović. Engleski pasoš i jugoslovenski pasoš i ličnu kartu. Na njenoj ruci videli ste nešto? Ne sećam se. Pričali ste mi, čini mi se, o prstenu na njenoj ruci. A pa, čekajte. Pa to nije njena ruka, nego čekajte, molim vas. Nemojte mi krasti najlepšu ideju. Jednog dana ona je došla i pošto smo se redovno pričali, tako ona izgleda mene isto zavolela, ona mi ispričala puno nekih detalja koje nisam znao o srednjevekovnoj Srbiji i o tome. Onda mi je pokazala, šta kažete za ovaj prsten? Ja pogledam, kažem, prsten ko prsten. Nekako je samo suviše masivan, suviše veliki. I vidim da ga vi nosite na srednjem prstu. Kaže, da. A znate čiji je to prsten? Kažem, pojma nema. Vidim samo da je jako star. Kaže, to je prsten koji je bio na ruci carice Milice, kraljice Milice. Ja sam prečutao, rekao sam, onda ga dobro čuvajte, nemojte ovi mangupi da vam vide, jer ćete ne samo prst da vam odseku, nego i celu ruku. Ruku će da odseku. Šta je bilo s tim prstenom, ja ne znam. Ja sam posle bio prinuđen da napustim fakultet medicinski, gde sam bio asistent, jer za Boga napravio se na najveći zločin, ja sam se oženio. Nemojte me gledati krivo. Ja, nastavnik kadra, sam se oženio. Ali sam se oženio u pravoslavnoj crkvi. I to još u Sabornoj. Napolje s fakulteta. I ja odov dalje. I ja se nje više ne sjećam. Znam da je umrla, bez igde ikog, da je imala svoj mali stančić. Šta je bilo s tim prstenom, ja ne znam. Ali ako bi se pokrenulo da se sazna, a na medicinskom fakultetu doskora znam još ljude koji su nju pamtili, gde je stanovala Mara Hrebeljanović, možda bi se videlo gde je i šta je bilo s tim prstenom. Ja bih hteo samo da dodam što se tiče Mare Lazarević Hrebeljanović. U arhivu Srbije postoji fascikla. Po njoj tu se nalazi... Dakle, materijalni dokaz. Dakle, materijalni dokaz. Pored našeg, evo, već živog predanja, je li tako? Da. Dakle, da je ona zaista postojala. Međutim, tu nisu neki, da kažemo, važniji dokumenti. Ja bih samo hteo da dodam još nešto što se tiče, dakle, srpstva, da je nedavnom odlukom Narodne skupštine za srpsku himnu proglašena himna Bože pravde. Himna koju je komponovao, to jest tekst je napisao Jovan Đorđević, a komponovao ju je Davorin Jenko. Ta himna je slavila Obrenovića i danas mi kada govorimo i o srpstvu i o toj himni treba da se setimo koga je ona slavila i kome je ona pisana, a pisana je za kralja Milana. Isto tako današnja standarda, ako se ne varam, na zgradi predsjedništva Srbije, to je u suštini zastava dvora Obrenovića, s tim što su izbrisali, dakle, devizu koja je pisala na dnu grba, a to je bila tempus et meum ius, ili na srpskom jeziku, vreme je moje pravo. Dakle, mi malo onako volimo da vraćamo srpstvo, a isto tako neke važnije činjenice volimo i da izbrišemo i da zaboravimo, nažalost, kao, na primjer, i to da je kraljica Draga poklonila kivot za, dakle, mošti Svetog Simeuna i za mošti našeg svetog kralja Stefana Prvovenčanog. Sjajno, zaista mi je žao što nam vreme ističe. Samo da reći, nemojte zaboraviti, znam da vreme ističe, ali uslov da je kraljica Draga, podlačim još jedan put, tako nisam rekao, postane metresa kralja Aleksandra. Bilo je da se prvo otkupi i obnovi Hilandar. Drugo, školovanje ženske omladine. Treće, stipendiranje